Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, bulevar Patrijarha Pavla. Uradio sam video iz drona, ima 2-3 minute da vidite kako to izgleda sa visine. Nema šta, Bog zna da se vidi. Ovde sam posle 20, skoro mesec dana, kako sam radio posljednji put ovaj video. Ništa ovde mnogo nije uznapredovalo, barem u ovom donjem delu. U gornjem delu, prema gradu, radi se izvođenje radova, to jest za šine. Dole se betonira, malo su bolji radovi dole, međutim ovde, kao što vidite, ništa se ne dešava, sve otprilike kao što je bilo. To su neke sitnice ako se nešto slučajno i promeni. Ovde će biti jako teško doterati ovo na meru, kao što rekli, do kraja godine. Ja iskreno ne verujem, čak su davali rok ranije, ali mislim da je ovo najrealnije da se pusti tek sledeće godine u nekom trenutku, pošto, kao što i sami vidite, ništa ovde nije još završeno. Prema tome, to je bilo to. Idemo dalje da vidite sa lica mesta kako to trenutno izgleda. Oni su najavljivali ovo da će to biti vrlo brzo, da će to biti već u maju gotovo. Maja za mesec dana. Kao što vidite, ništa od svega toga nema. Vidjet ćete normalno dronom kako to izgleda. To bi bilo to. Hvala vam puno svima na komentarima. Hvala puno što ste zapratili ovaj kanal. Naravno, zapratite, lajku, to ostanite na isto mesto. Hvala svima na podršci. Idemo dalje. Evo, ovo je ono što se radilo, kao što vidite, od žute kuće pa na vamo su izvođeni radovi. To otprilike smo radili pre jedno mesec dana i pre dva meseca, tada su već bili počinjeni radovi, međutim sve stoji isto. Ovo su sitnice u odnosu na ono kako bi to trebalo da izgleda. E sad uporedite ovo gradilište i uporedite Prokup. I sve vam bude jasno. Koliko nema ljudi, koliko nema radnika, koliko se kasni sa cenim projektom. Ja ovde ne krivim nikoga, sem izvođača, u stvari izvođač radova nema veze s tim, njemu on radi kako mu se naredi. Verovatno je ovo neka druga priča. Ko odlučuje da li je to grad, republika ili ko već, neko ovde radi na ovom projektu ono što ne treba da radi, naravno. Kao što vidite, mnogo ljudi iz ovih krajeva mi piše da ti iz ovih krajeva, kažeš, nema tu šta da se vidi. Evo, kao što vidite, i nema. Sve ovo smo već bili snimili ranije. To da se pomerilo 10-15 metara ovaj što je ozidano, to je ništa u odnosu ono kako bi to već sad trebalo da izgleda. Ali dobro, ajde opet, imamo strpenja. Kada smo mogli da sada čekamo, čekat ćemo i dalje. Tako to trenutno izgleda, sad ćemo se povesti na drugi deo gradilišta, naravno, idemo početak da vidite tamo kako to izgleda u drugom delu prema ovaj, što ja kažem, Rakovici. Nema ništa, tamo se tek ništa ne dešava. Idemo dalje. Evo vidite da ovde trenutno nema čak ni obeleža gde bi mogli vidjeti šine. Sa moje desne strane, a i sa vašu snimku, kao što vidite, još uvek postoje neki bunari za neke stvari, neki odvodi, neke rupe. Ništa, to nije završeno. A da podsjetim ljude koji ne znaju, pošto mnogo vas misli kao što sam ja nekada mislio, šta je to, to sam izbetoniraš i postaviš šine i ćao, teraj. Kalibraciju šina u Cara Dušana su radili mesec i po dana. Znači mesec i po dana Cara Dušana. Sad zamislite šta će ovde da bude. To će biti ludi. Znači to je to. Kao što vidite, ništa, nigde, nikoga. Ok, nedelja. Opa, ja više nemam opravdanja, da li nedelja, da li subota. Ljudi, na neki gledanje se radili svaki dan, 0-24. Nema tu više opravdanja. Opravdanje je prošlo odavno, tako da. Džabe da pričamo o svemu tome, žao mi svega ovoga. Naravno, zašto svi sa žudnjom i čekamo da se to proširi, da to ide slepo crevo ovde. Čep se napravi, katastrofa. Ja sam putao 40 minuta, razumete, fački ide ovde od mosta. Znači nema, to je zagušenje, tako da je to to, ali dobro, idemo dalje. Evo vidite, to su neke cevi. Svašta tu ima sem završene posle. Vidite, tu je neka voda. Dole je uređen gasovod i svašta.
Evo nas u donjem delu bulevara Patrijarha Pavla. Kao što vidite, ovde su malo bolje radovi. Otprilike jedno stotinak metara. Pa ne znam da li ima. Možda ima stotinak metara. Kako je urađen ovaj deo, kako je nastavljan za buduće šine, za prug. Vidite, dolaze skoro ispod mosta. Faktički ispod mosta i stigli. Evo kako to trenutno izgleda. Sa ove strane bolje napredak radova, naravno, nego u donjem delu. Sad, zašto tamo kasni, šta se tamo dešava? Nisam upućen u sve to. Ovo je skoro rađeno, kao što vidite, skoro su skinute oplate. Znači, ostaje ovaj deo, otprilike još jedno 50-ak metara, da bi se spojilo sa onim nastavkom gde smo malo pre snima. Evo kako to trenutno izlazi. I ono, naravno, što je novo, to je da se sa strane postavljaju bankine, betonske, tu će biti šetalište, kažu da će biti biciklička staza na tom istom delu, jer je dovoljno široka da može da prođu i biciklisti i pešaci. Evo kako to trenutno ovde izgleda. Idemo dalje. Ovde vidimo sasvim drugačiju situaciju, ovde već vidimo da je sve urađeno. Vidite kuda bi trebao da ide budući kolovoz, vidite kako je izbetonirano sa strane za pešake, vidite dve trake za tramvaj, sa šine. Ovde sada već to dobija svoju punu razmjeru kako bi to trebalo da izađe. Znači sa po dve, ukupno četiri kolovoze trake koje bi trebale da budu u ovom delu. I ovde naravno još ima stvari, vidite da su tu ostane neke cevi, svašta još i ovde ima, se pozavršavali dobro. Ovaj deo mi deluje kao da ide koliko toliko svojim nekim tokom. Sad ono što je glavni problem, to je zato što će tu bulevar završiti. Kad će ga oni postati da nasledati prema mostu, to više niko ne zna. Evo, ovako bi to trebalo da izgleda. Stojimo na trasi budućeg, znači, dela gde će prolaziti trava. Što se ovog dela tiče, vidite, bolje napreduje, znači, nego tam. Ono što je vrlo bitno, kažem, to je zato što još nije potpisan ugovor o tome ko će izvoditi radove od tog završetka, znači do mosta. Znači tu preostaju ozbiljni radovi, preostaju zato što je to u stvari jedan od najtežih delova. Mora da se uklina kompletna šuma, mora da se preseče saobraćaj, mora da se uklina saobraćaj, na izmenuću se pušta, da bi se dole povodile, dole nisu izvođene ni šine i tako da i tako da je. Znači to je jednostavno će biti jako, jako veliki problem. Ako u narednih dve godine sve bude završeno, to će biti fenomenalno. Tako da očekujemo naravno nastavak radova. Ovo je bulevar Patrijarh Pavla, kao što sam rekao, ovo sam vam pokazao da vidite kako danas izgleda. Imate i snimak dronom da pogledate. Eto, to je otprilike to što se ovog dela danas tiče. Hvala vam puno, hvala svima. Zapratite, lajkujte, ostanite na istom mestu. Idemo dalje sutra neki novi snim. Uživajte.